Zašto imaju prostor ispod? I normalno našli smo odgovor na to pitanje. Kadim, sve je belo. Gledajte ovo kad se otvori prozor. Možda mi se vidi. Ulaze nam oblaci u sobu. Ili smoga, nisam 100% siguran. Ledara. Ljudi, nešto sam, ja... Znači, nije fair! Krenula sam da bacam nešto... Prerasto sam gaće. Prerasto, porasto sam gaće. Ti više ne rasteš, ti samo gojiš. To je dalje rast, ali ne u visinu. Ovo stari ove gaće u sve. To su gaće koje sam neko pre 100 godina da su mi male, treba da se bace. Ljudi, mi upereš, staviš mi u ovo. Dešava se ljudi, prerasto gaće. Ne prerasto gaće. To su jedne gaće koje mi nisu pitala. Znaš, je ceo dan magla. Inače, ljudi, mi uopšte ne izlazimo iz stana, zašto je toliko hladno. Ovo je danas prvi put da izlazimo iz stana. I ne snimaju nam se klipovi. Ja čekam da dođe opet leto, a zima je tek počela. Znaš koji je life hacks, možeš sada da odeš negdje gdje je leto. Možeš kad ima para i vremena, možda i možeš, brate. Znači, nemoj držim kameru koliko je hladno. Uglavnom, idemo, podignemo novce. I ko zna šta će se usput desiti, reče mu Udri Mesić. Šta ti je bio voice crack? Hladno je, brate. Bukvalno uvijek imam normalan glas kad vlogujem. Čaj li došli najnoviji klip? A mogu bi malo ovako vlogovat, a? Šta foli? Za toliko dana, 90% što pričaš to u klipu, a 10% tako van klipa ništa ja pričam. Znači... Samo ako moram da komuniciram, inače ljudi nemam da pričam. Šta jako čudno, zašto u klipu ima samo pričam? Ja kada sam imao 5 godina. Ne vidi se. Ja kada sam imao 4 godine. Ja kad sam imao 2 mjeseca. Znači, ljudi, skonto sam jedan life hacks. Pošto zadnje vrijeme jako slabo gamujem. I onda sam skonto kako da nataram sebe da malo igram igrice. Postoji jedan način, to je da kupite original igricu. I onda pošto ste dali pare za igricu, onda bude kriv kao, au, nemam da sam bacio pare, moram da gamujem. Ljudi, skoro smo gledali seriju Witchera. Toliko mi se sidla serija da sam uzeo igricu. God, što ti ne gamujiš Witchera? Ja nisam gamer. Mislim, a ovako inače kad ne uzmeš igricu, glupo kad skineš, ne daj Bože piratski, što ja nikad ne radim. Kad želiš da gamaš, imaš neka preča posla. Mislim, kao ono, možda se družiš s devojkom i te fore. Mislim, vi, drugovi drugarici gameri, vi mene razumete kako je to kad ono, imate neka preča posla, želite da gamujete. Evo, ako spucaš pare, i automatski moraš gamovati da ne bi bilo da bacaš pare. Zašto mi nikad ne slušaš samo se mladiš u pozdini? Nikad slušaš što pričam? Ne. E, zato ja gamujem, što mi nikad ne slušaš. Mene moj Witcher uvijek sluša. Oko ovoga, Bože, da se složimo. Internet je čudan. Očigledno čim ja imam karijeru, nema što sve biti normalno. I na internetu možeš naći sve. Šta god te zanima, verovatno Google ima odgovor. I tu postoji jedno pitanje. Zašto su javni toaleti ili javni WC-evi? WC-evi. Zašto su ti javni? Zašto imaju prostor ispod? I normalno našli smo odgovor na to pitanje, tačnije više odgovora na to pitanje. Sad ćemo testiramo da li to sve ima smisla. Ako se neko ne svesti u WC-u, bez lufta ispod vrata će se teško vidjeti da je stvarno nesvešćen u WC-u. Otvor ispod vrata će biti koristan tada. Otvor je dobar kada gledaš da li je neko u WC-u i onda možda vidiš i lepo formiraš redove. Potpuno zatvoren WC nema nikakvu ventilaciju ili jako slabu ventilaciju i automatski smrdi mnogo više. Ovo nisam siguran, ali oni tvrde da je WC koji nije potpuno zatvoren mnogo jeftinije da se napravi, jer ne možeš da praviš određene dimenzije vrata i WC-a i ne znam šta ne možeš da meriš. Psihološki WC-i koji su totalno zatvoreni deluju dosta privatniji i automatski ljudi mnogo više uništavaju javno vlasništvo. Ako ti se vrata zaglave, veoma je teško izaći iz potpunog zatvorenog WC-a. Potpuno zatvoren WC je dosta opušteniji i onda ljudi provode mnogo više vremena u njemu i automatski se formiraju veći redovi. Čistači mogu mnogo lakše da očiste, ne moraju da otvaraju vrata, samo obrišu ispod. Ovo je iskreno jako glupo, ali ajde vidimo u klipu. Izgleda istina o tome da kada nema prostor ispod stvarno ima nacrtanih stvari. Ko je došao iz Los Angelesa piše ovde grafita, ljudi. A jeste bukvalno sve zatvoreno i dosta smrdi više unutra. I osjećaš se kao da si ušao u neku drugu prostoriju. Inako samo deo WC-a, nego bukvalno kao novo prostorije koje se nalazi u WC-u. Šta je ovo? Ja ovo nikad nisam koristio. To je za pupu pipu time.
I definitivno kad bi se ovdje ne svestio, kao što ima dobre i zvučnu izolaciju i muzika je napalju, čista suma da bi me neko ono posjetio u skorije vrijeme, tako da gledam i razmišljam u svim benefitima kad imaš ispod prostor i na kraju stvarno ima smisla. Govor šuplje i za obe ženski lice. Šta je ovo? Ovo sam jednom video na nekom klipu, nemojte nikada ovo raditi. Fak, ovo je tako lim, ja mislim da ovo bio onima samo. I čak i u vozu može. Sad trebam otići u neke WC da ima podignut od zemlje, pa da vidimo da li su ti benefiti stvarno realni. Šta je bilo? Nema prostora ispod, do zemlje. Stvarno? Ajde, idi ti u ženski i pričati svojim stvarima. Ajde. Bojim se da ne bi ne provali da snimam. Mislim da me svi čuju šta govorim. Prva stavka kod WC-a koji nisu do poda je ta da možeš da vidiš da li neko unutra. A ovdje ne možeš, gledajte ovo. Realno, nema šanse da vidite da li neko ispod. Druga stavka je da je proizvođačima jeftinije da prave vrata koja nisu do poda jer kao manje materijala se troši. A gledajte ovo. Ovdje je bukvalno skroz do plafona, tako da mislim da to nije tačno, realno. Ovaj tržni centar pravi ogromna vrata. Treća stavka je da ne možeš da izađeš ako se zaglaviš, što je realno tačno. Jer gledajte, ja sad ovdje da mi se zaglave vrata, ja ne mogu da izađem. Ne mogu da ode, vidite. Mada, ovdje je jako teško da se zaglavi zbog ove ručke. I ja mislim da je to. Malo pre Dario je trebao da snima o tome kako vrata kada se brišu, odnosno žene koje brišu WC, ne moraju da uđu u WC ako nisu vrata do poda, nego mogu samo ispod na polu krku. Međutim, ovdje su vrata do poda i žena je bukvalno morala da otvori vrata, da uđe, da poriba, pa da izađe. I da, ovdje se vrata otvaraju kao unutra, to je dobro. Sad ću se praviti da sam bila u WC-u. Idemo u Ok, počet ćemo od grafita, džaba. Znači, džaba, imamo sve grafite moguće, sve izgrbano, ispisano, ovo je malo krivo, a sad je pravo. Stidim se da sam mogu jedno što pored mene ko piša. E brat, evamo WC, evo sekund. Pa kontam ono kad bi se, to kad bi se onesvestio, bude da nikome ne bi vidio. Mada ima to neko prostor, jednako se onesvestim, bude mi bukvalno ispade noga napolju, tako da neko može shvatiti da se onesvestio. Mada, ko zna. Realno, mnogo bolje cirkuliša vazduh, mada ovdje ima neki kao ventilator. Nije ventilator, ali ne. Ima neki sistem. Tu da ide vazduh, pa ne smrdi toliko ovo, mnogo prijatnije mire u suštini. Što se tiče samog povlačenja, bro, no way. Ovo kad neko pišatno se svuda razvuče, ja se svuda ne provlače, pre bi iskočio gore. Više ima smisla da iskočim. Grafite ima, vidjeli ste. Dosta onako, baš prostih i bezobraznih. Dosta je oblisano ovih grafita iz Bizancije. A što tiče brisanje dole sa četkom, sa džogerom, ne ima šanse. Bukvalno topo nepraktično da si isprati samo ono, otvoriti vrata. Nema šanse da će neko ovdje da gura ispod džogera. A i to da ti možeš ispod da vidiš koji je WC ili nije, to je mnogo teško. O to ne moguće. S obzirom da nema puno prostora, da kažem nisam mnogo štedio na vratima, jedino to kao da može napraviš vrata, da su neka standardna vrata, da ne imaju neku posebnu meru zbog visine plafona, ali ne vem nešto kada se mnogo više štedilo na materijalu. Tako se zaglavi WC, odavde mnogo lakše izaći nego iz onog prošlog. Mislim da WC-i koji imaju prostora ispod su mnogo bolji za proizvođače, za ljude koji prave WC-ove, a da mnogo više ima smisla koje sve zatvoreno za mene. I ovaj WC, mislim da me puno više ljudi čuje. Prva stvar je da li se vidi ispod, da li je neko tu, vidi se. Znači bolje to što se vidi ispod, da li ima neko ili ne znate da uđete ili ne. Treća stvar je da ako se zaglave ova vrata, realno možete izaći ovdje ispod. Mada morate biti jako mršavi da bi izašli, pošto nije baš za svakoga. I mislim da je to. Osjećam se jako creepy. Imam osjećaj kao da me svi čuju. Oh my god, bilo scary jako da. Mere. Dario. Kaži. Više ovu kesu.
Na njoj je pisalo da može stane 120 litara, a litri su kila. Litri su kila, ako pičeš o vodi. Boom! Straight facts! Znaš šta tebi kažem? Šta? Nije lijepo što nisi verovala me, što sam se smjela što nemam gaće. Look at me now. Wow. Ba. Wow. Bam, ne zaustavio sam ga. Šta je sada, da čujem kako hejtuješ? Gde si ti gaće, imaš male gaće, baci si gaće. Šta je sada bilo? Dobro, dosta je. Ovo je problem koji imam iz detinjstva. Ko bi dobio neki poklon, ja bi spavao sa njim. Ti još jednom dobučem se gaće. Ali ja sam dobio margarin i spavao sam s margarinom. Pa mama bila kao u šopingu, kao mama šta si meni kupila? Pa... Margarin! Jako, hvala ti puno. Bra, Saki bio dobio neke čizme. Ja spao s margarinom, a on nije teo spao s čizme. To je luzer. Neee! Sve kad uđem u gesu. Oh my god. Sam uspao? Da. Sada je kesa za smeće postala... Gaći. Kesa za smeće. Ha, nice. I sada je kesa za smeće postala kesa za... Smeće. Imaš nove gaće. Od svega se praviš gaće, a? Da. Zelena i ne vidi se. Goca kad snima klip. I Ćađa, dobrodošao u novi klip. Da, sad ti da jedeš. Znaš zašto ja ne volim da se gledam ovde sa strane na ekranu? Da. Bro, ne jede više ništa danas. Gle ovo. Osim se kao onaj gušter, brate. Kao što rekao, internet jako čudan.